On je u svom tekstu gradonačelnika Beograda prekrstio u Siniša Mali, ali tehničar. Za premijera Vučića napisao je da je pametniji od pametnog telefona, a 5 miliona evra Srebrenici ocenio kao vansudsko poravnjanje sobstvene ličnosti premijera Srbije. On je Dragoljub Draža Petrović, novinar Danasa i kolumnista Nedeljnika i televizije N1. Sudeći po ovome što sam pročitao, to su samo delovi iz nekih vaših tekstova, izgleda da inspiracija ima na pretek. Pa ima inspiracije, mislim, svaka vlast je na neki način inspirativna, ali ovo je nekako meni baš inspirativna toliko da nekad čak razmišljam da na sledećem izboru ja glasam za njih, jer ako se desi, što je, mislim, teško izvodljivo, ali ako se desi da oni padnu s vlasti, mislim, nećemo imati tako dobre likove, jer šta pisati, recimo, o Pajtiću, mislim, on, njemu možete postaviti jedno dve, tri kolumne, ali nije prosto lik koji može da vam izazove neku ono inspiraciju i da vi od toga pravite sprnju, a ova vlast je nekako sastavljena sa jednim čovekom koji je u vrhu vlasti, koji je ono vrhovni autoritet i okružen nekim tipovima koji kao da su iskočili iz nekog vodvilja, i onda vam to, naravno za ovu vrstu tekstova koju ja pišem, neki satirični pristup, to bude fenomenal, tako da prosto nekada me ljudi pitaju kao ja pišem za 2, 3, 4 medija kolumne i to je sve iz glave. Upravo to je moje pitanje, da li je potreban neki poseban trud, neka neumorna pletisanka, muza, neka vodilja, ili su dovoljni potezi političara da se, eto, veliki broj tekstova na nedeljnom nivou, kako rekao smo već, pišete za mnoge medije, odrade? Pa, nekako se ispostavlja sada da je moja muza, kao Da Vinci je bila muza, ne znam, Mona Liza i tako dalje, meni je Vučić muza. Mislim, nekako, sve što on radi je dobro za neku šalu, mislim, a i ovi oko njega, ali ja sam novinar 20 godina i pisao sam sve novinarske žanrove od vesti, reportaža, intervjua i tako dalje. Najduže sam bio reporter i kolumne sam počeo pišem pre 10 godina. I sad pišem, recimo, 4 kolumne nedeljno. I, pa tako, 4 nedeljno. I onda ljudi pitaju kao, otkud sad? Pa ja sam navikao, mislim, mi novinari smo nekako navikli da, navešte u dnevnim novinama, da pišemo svaki dan po neki tekst i prosto uđete u tu taj neki ritam da možete, a naprosto toliko događaja se desi tokom jedne nedelje, koji su jako dobri za neke skečeve kakve ja pišem, obično u kolonama, tako da onda događaju, nekad razmišljate čak koji događaj da preskočite, a da koji vam je inspirativniji, imate čak mogućnost da birate kao temu. A da li u tome pomaže i to što, recimo, evo, juče je bio jedan tekst baš na, mislim, prilog ceo je radila televizija N1, o eksponiranju premijera i njegovom prisustvu u medijima generalno. Oni su mu izračunali, ne znam, nekih 8 sati, ako sad ne grešim, da je bio zastupljen u medijima protekle nedelje. Da li to eksponiranje dodatno pojačava inspiraciju? Pa vi imate sad tu situaciju da televizijske postaje, kako bih rekao, televizijske stanice nemaju uopšte ono programsku šemu, naročito ove sa nacionalnom frekvencijom, ili vi nikad ne znate kad će Vučić da zakaže konferenciju za štampu i onda se automatski neke emisije izbacuju. I to je jedinstven slučaj u poslednjih 25 godina, mislim, ja se vremena Druga Tita mnogo ni ne sećam, ni ovih komunističkih funkcionera, da se konferencije za štampu, sve koje neki čovjek, premijer u ovom slučaju, drži, prenose direktno. Zašto? Ja sećam u vreme Tadićeve vlasti, gde takođe nije bila sad neka sjajna situacija u medijima, ali niste imali slučaj da Tadić drži konferencije za štampu jedan put je Vučić u toku dana držao dve konferencije za štampu koje su direktno prenosili Pink, RTS, Studio B, Beogradska televizija. Čak Studio B nekad prenosi sa logom Pinka, ja ne znam zašto bi neko morao da svaku svoju reč smatra toliko bitno da mora da je gleda cela nacija. Ja sećam da je Tadić u to vreme, kažem, kad isto nije bilo nešto sjajno u medijima, bilo je malo bolje nego sad. On je održao konferenciju za štampu koju se direktno prenosio, jedino kad je uhapšen Ratko Mladić, to jeste bio događaj od velikog značaja, a Vučić, mislim, on šta ga odima da saopšti, to se prenosi direktno i onda... A da li je problem već i to što on smatra da je svaka reč toliko bitna, ili što mediji koji to prenose, da kažemo, uživo, smatraju to isto?
Pa ne, ja bi... Ja ili sam ne baš, smatraju... Sam pitao, ko je sad rekao RTS-u i Pinku da prenose direktno... Ali Pink je privatna televizija, znači oni mogu da ceo dan emituju Vučića, ako žele. Ali ko je rekao RTS-u i zašto ime Vučić, ako već se toko bavi za slobodu medija i za ono, pristup svih političkih aktera i novinara i analitičara medijima, što nije slučaj, naravno, ali on samo o tome priča, rečimo, zašto ne kaže, pa nemojte ljudi, ovo preterujete malo, kao što je mogao da kaže i ovima sa Pinka kad su pravili, pa preterujete, mislim, to nije cenzura, nego da kaže prosto iz ljudske pristojnosti, pa mene je blam da pravite emisiju Rušenje Vučića koja se emituje 6 sati na Pinku u nedelju, prosto je bilo pre 10 dana, jel? Kako mu nije neprijatno i kako mu nije neprijatno, izađe u Informeru, naslovna strana, Vučić ima M, na slovo M, daj sad ovo ipak televizija, pa da ne pominjamo, mislim, mene bi bilo iskreno sramota da mi se neko toliko ulaguje, to je prosto ljudska pristojnost. Da, jasno. I da se da toliko iskačeš i da ono, ja ne znam, Vučić jedino nije bio u vremenskoj prognozi, kad bolje razmislite o ovim informativnim emisijama, mada ono kad je spasavao ono dete u Feketiću, ja mislim da je to bio u deo vremenske prognoze. Na ivici između informativnog programa i vremenske prognoze. Da, i dobro ovo, da, ovi su rekli, juče na N1 je bila ta neka vez da je on, mislim, više u programu nego vremenska prognoza. Baš tako. Jedino što vremenska prognoza nekad zna da bude i tačna, mislim. Zaključili smo, dakle, da inspiracije ima, a ima li cenzure? Pa ja sam jedan od ovih novinara koji pišu kritičke ove vlasti, ali mislim da je ta izraz cenzura pogrešan. Naprosto pogrešan. Jel? Vi nemate slučaj kao u vreme bombardovanja ili u vreme akcije Sablja da idete, da glavni urednici odlaze u vladu pa nose otiske sutrašnjih novina i idu na brifinge da im kažu ovo nemojte da puštate zato što je to nezgodno u ovom trenutku i tako dalje. I da postoji direktna cenzura. Ovde više postoji nešto što je diktatura nad medijima, odnosno ne na svim medijima, nego nad glavnim medijima koji formiraju ono mišljenje biračkog tela. I imate prvi put slučaj da privatni mediji koji su najuticajniji, mislim na Pink, faktički vode non-stop predizbornu kampanju Aleksandra Vučića iz nekog svog razloga. Sad vi ne možete privatnom mediju to zameriti, ali to je očigledno jedan savršen deal naprednjaka i vlasnika te televizije Željka Mitrovića, koji je bio u sve vlasti. Ako se sećate, na Pinku 5. oktobra je u popodnevnim satima, kad je već bilo jasno da Milošević pada, se pojavili oni bubnjari Dragoljuba Đurišića, sutradan je Željko Mitrović zvao Olju Bečković da pređe na, on je tada bilo na studiju B, da pređe na Pink, i on je jako čovjek dobro umeo da pliva u tim nekim situacijama i meni se čini sad da jednog dana kad Vučić ode da će se desiti to da, mislim, to je teško zamisliti da će on da ode tako lako, ali da će ako se pojaviti u studiju sad, mislim, zvaće, ne znam, Peđu Blagovića i mene da sedimo i da pričamo, a sad nas neće pozvati nikada. I prosto imate takve ljude koji... Ako sam vas dobro razumeo, vama se nikad nije desilo da vas neko posle nekog teksta pozove i kaže, ej, Dražo, spusti malo loptu. Makar i to. Pa u vreme Vučićeve vlasti nije. Ali se dešavalo u vreme vlasti demokrata da Vučić, koji je tada bio opozicija, reaguje na neke tekstove, on jeste jako osetljiv na medije. Vi ako pitate bilo kog urednika beogradskih novina, Vučić čita svu štampu i on je u vreme kad je bio opozicija zvao non stop, znači u 9.05 kad zvoni telefon ujutru, to je Vučić ustoje, ono malo ranije ustaje, i onda kao pročita sve novine i onda zove da kaže zašto se opustili, zašto je opustili. E sad, vjerojatno se to dešava i dana i sada, ali mislim, mene lično nije zvao. Ja sam imao problem sa Vučićem u predizbornoj kampanji, to je bilo ono kad je Toma pobedio Borisa Tadića, odnosno kad su naprednjaci posle toga došli na vlast, da u emisiji Stav Srbije koja se emitovala na prvoj, vodio je Dragan Bujošević, mene Dragan Bujošević pozove i kaže trebalo bi da gostujete Vučić, ti i bio je kolega Stojan Drčević, da. I posle sat vremena zove i kaže Vučić je rekao da ne želi s tobom da bude u studiju, kao zašto ste njemu uvredio porodicu. Ja rekao pa nek donese taj tekst pa ću ja njemu da se izvinim. Ako mislim, treba i javno. Čovek, naravno, mislim, tog teksta nema. Mislim, pošto on inače ima, ja znam neke kolege koji su pisale knjige o Vučiću, pa oni kad ga pitaju šta misle o toj knjizi, on kaže, to je uvreda moje porodice. Mislim, nema nigde reči o njegovoj porodici. Da li ste se sretali sa ljudima, da kažem, likovima o kojima pišete i kakvi su njihovi komentari?
uživo ako se sretnete, pozdravite, pružite ruku ili ne pružite? Pa ja sam, recimo, sveo Maju Gojković, o kojoj sam pisao neki tekst koji se ticao te njene, njegovog talenta da preživljava u svim mogućim okolnostima i da menja te stranke, pa sam pravio neki skeč, jel, da neki čovek ima neki Moskvić koji vozi 50 godina pa ga nikad nije izdao, i onda sam pravio tu neku foru kao i Maja Gojković kao nikog nikad nije izdala, kao što mislim što je, i onda je ona to shvatila nešto, ja inače nemam Twitter, ali je nešto ona tamo po Twitteru pisala da je to kao veđanje, ona se je sve u nekom parku i onda, mislim, ona je onako fina osoba, Vojvođanka, i onda smo se pozdravili, ona je rekla, vi ste mene izveđali, ja kao, Majo, nisam, mislim, samo što smo izljubili, poslije mi sve u Guči. A ima tih nekih naprednjaka koji, naprednjaka, ima raznih, mislim, imate vi slučaj, ja sam od Đilasa u vreme, dok je bio gradonačelnik Beograda, pisao svašta. Isto u stilu u kome pišem i danas o Vučiću, i onda dođe dan kada Đilas pada s vlasti, smenjuju ga, odnosno vlast Demokratske stranke odlazi u istoriju, i onda od jedan put jedan dan meni stiže poruka na telefon, kaže, slatko sam se nasmejao, ako si i mene zezo, ali ne piše ko je, i ako, a ko je to, kaže, Dragan Đilas. Tako da ti političari, oni kad padnu s vlasti, onda jedan put imaju neki... Dobiju smisla za humor. Da se oduševljavaju tekstovima, ali dok su na vlasti, to je slučaj sa svim političarima, baš i ne vole da ih, mislim, nijedan političar ne voli negativan publicitet. Mislim da je najbolji cenzuru u ovom nekom, da kažem, periodu Srpske napredne stranke osetio naš kolega Škoro iz Večernjih novosti, koja je nakon kritike Vučićeve vlade u jutarnjem programu RTS-a, da kažem, ražalovan u Večernjim novostima, napisao i knjigu Vučić i cenzura, ali nema prostora ni za promociju te knjige. Kako komentarišete to, takvu situaciju? Pa Škoro je, to vam je u stvari dokaz, vi pošteno radite svoj posao, Škoro je bio šef deska u novostima, i odete u jutarnji program, što je inače jedna usputna obaveza novinara, jer vas zovu kolege sa raznih televizija, pa mislim, ja recimo ne volim da idem u jutarnji program, ali ne volim rano da ustajem. A onda se ispostavilo u slučaju Škora da je to dobro kad se ne ide u jutarnji program, jer ljudi su tad nispavani, pa svašta mogu da kažu, a Škoro u toj emisiji nije rekao ništa što je bilo uvredljivo ili tako dalje, nego je rekao da mu se prosto ne sviđa ta vlada koja je uformira Vučić, da bi on ima neke, da bi on to drugačije, što je i posao novinara, da komentariše politiku i aktere političke scene, i onda se dešava da Srpska napredna stranka izdaje saopštenje. To nikad nije bilo da neka vladajuća stranka kritikuje javni servis, to je faktički pritisak na novinare javnog servisa da spaze u buduće koga će za ovu emisiju, jer ko zna šta će da kaže, a to je i doza, stvaranje doze autocenzure kod nas koji odemo nekad na javni servis. Ja već ne idem jedno dve godine, pre toga sam išao često, ne znam, mislim, ne bih sada pravim neku teoriju zavere, ali desilo se dovoljno da uopšte ne zovu. Da li je neko, mislim, postoje sad tu neke urbane legende da postoje neki spiskovi analitičara koji su navodno politički obojeni, pa kao ne dolaze na javni servis. Čulo se to i kod nas u Nišu da postoji tako nešto. To je nešto tako, mislim, to ne mogu da tvrdim, ali mnogi su mi to ljudi koje su zvali na javni servis pa im otkazivali i rekli da su na nekom spisku. To je bilo još u vreme, ja mislim, ovog prethodnog VD direktora koji je nasledio Tijanića. Sad ne znam da li te Dragan Bujošević, koji je jako dobar profesionalac, to promeniti, ali vi stvarate i autocenzuru time što pritiskate kao stranka jednu televiziju, u tom slučaju RTS, da kad odete na RTS, vama je prosto neprijatno da možda kažete nešto u emisiji što će tom kolegi koji vas je pozvao u emisiju da napravi probleme. To je jedna vrsta pritiska na mediju. Sloba Georgijev iz Birna, kad je gostovao u ovoj našoj emisiji, iznio je stav da vlada Srbije i Vučić, generalno Srpska napredna stranka, suzbija kritiku. Svaku vrstu kritike. Mislim, generalno čini mi se da je to što se... Pa znate, oni će vam reći, kad ih pitate kao, evo imate sajtove, blogove, Twitter, Facebook, ali u ovim najuticajnijim medijima kritike Vučića nema, niti ima debatnih emisija da će sad sesti predstavnici raznih stranaka ili razni analitičari pa pričati o tome. Vi imate sad slučaj na RTS-u da oko Beograda na vodi je bila emisija i imali ste, 5 minuta su pričali šefovi gradskih odbora SNS i DS-a,
Pa posle 5 minuta su oni izašli iz studija, tamo su se nešto pljuvali i onda je došao Siniša Mali da sledećih 30 minuta u toj emisiji priča o Beogradu na vodi. I ovaj, znači, ne žele uopšte da imaju neku, ako ih čak i kritikujete na neki način, u nekoj emisiji se desi neko da ih kritikuje, odmah vas proglasi za nekog plaćenika nečijeg, Miškovićevog, ne znam, mislim, Mišković je sad postao njihov arhi neprijatelj, ovaj, a s druge strane imate njihovo šuravanje sa raznim tim nekim, ono, sad su, nama su sad draži arapski neki investitori za koje ne znamo ništa, nego Mišković, znači, branim ovaj Miškovića, ali on ipak čovjek, ovaj, ono, ovde je svašta pokrenuo u ovoj zemlji i imao je neke ovaj, projekte, sa ti ovaj, na Miškoviću gradiš, oni u stvari Vučić je nahapšio, Mišković je napravio ovaj, taj rating, jer su ljudi, Mišković je bio sve moguće u ovoj zemlji, to je bilo tačno. I ono, pošto smo došli, se, moram da vas prekinem, pošto smo došli do kraja, samo još jedno pitanje, pomenuli ste strane plaćenike, da li to podseća na neku prošlost? Mislim, u vreme Slobe je postavala onaj izraz kao vi ste sad strani plaćenik i ne znam, pa onda, dobro, u vreme ovih raznih DSS-ova, DS-ova i tako dalje, tu su više ono kao bilo je da li si ti neki koji hoće da nas vrati u 90-te, ali mislim, nisam spadao u tu grupu ovaj, novinara, a onda sad, ovi su sad, ovde sve zavera, mislim, vi kad čitate Informer, tačno mislite šta vlast ovaj, razmišlja o određenim događajima, uvek piše neki pakleni plan Zapada. Ovaj, pa onda pakleni plan Miškovića, pa pakleni plan, ne znam, opozicije, sve su neki pakleni planovi, stvarno žive u nekim zaverama ljudi, ko da, ovaj, mislim, kao, ja mislim da su oni malo paranoični, mislim, to nije, mislim, baš dobro. Hvala vam na gostovanju, ima tema na pretek, ali vremena nema, hvala vam što ste gostovali. Hvala vam. Gledali ste emisiju 15 minuta.